Danas moj papagaj kontroliše kako da se našminkam. Evo, već se postidila. Inače, ako čujete u pozadini piu piu, to je ona. Dobar skincare je ključ, tako da smo obavezno nanele primer, a zatim nešto što sam krila od vas, a to su NYX Professional Makeup, novi puderi Make and Wonder, koje obožavam, već sam ih probala i zapravo mi je Darija potrefila nijansu, pa je zbog toga morala da dobije jedan poljubac. Pogledajte kako mi koža izgleda hidrirano i lepo, a nosim mat puder. Zatim, moja najomiljenija stvar u pitanju je Wonder Stick. Ovog puta smo izabrali rumenilo, tačnije Darija, i vidite kako je ispalo. Zatim, najnovija stvar koju sam vam već napomenula u prošlom videu, u pitanju je njihov najnoviji puder u prahu. Što se tiče senke, zapravo je sve najbolje izabrala. Čak sam ja dodala da bude malo ekstremnije plavo ispod očiju, da bude onako lepo, čak se i slaže uz nju. Sa olovkom za usne nismo mogli da pogrešimo i evo kako je ispalo na kraju. Pišite mi da li želite još ovakvih videa. Ćao!